pomogli. Možemo svi zajedno, Oče naš. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i uvijek i u vekovi veku. Amin. Gospode, pomogni, Gospode, pomogni, Gospode, pomogni, Oče blagoslovi. Molitvama svetih Otaca, naše Gospode, Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj i spasi nas. Amin. Aj, ti, taj pa kako imaš ti gore, ti sam uključe dole. Pomaži Bog svima, dobro večer. Dobrodošli na još jednu tribinu u našem ciklusu Pravoslavni mladi. Večeras je sa nama dobro poznat gost svima, koji je već bio gost u okviru ovih naših tribina pre jedno 5-6 godina u Centru za kulturu tadašnjeg Doma omladine, gospodin Nebojša Dugalić, glumac, koji je tada govorio na temu Glumac na raskršću puteva. Večerašnja tema je slična, tema je traganje za smislom. Ja bih samo na početku napomenuo da smo mi jutros, odnosno u podne, u 12 časova bili u Kazneno-popravnom zavodu za maloletnike u Valjevu, gde je gospodin Nebojša Dugalić odigrao monodramu ispovijed Dmitrija Karamazova štićenicima Kazneno-popravnog zavoda za maloletnike, koji su ovako za pohvalu baš lepo primili ovu predstavu i stvarno sa jednom izuzetnom pažnjom ispratili ovu monodramu, o čemu će gospodin Dugalić posle mnogo više i bolje reći. Ja bih njemu poželio dobrodošlicu u Valjevo još jednom, on je čest gost kod nas ovde u Valjevu, već i domaćin. Bio je nekoliko puta i na snimanju raznih serija i filmova, tako da večeras ovako uvodni deo će biti, tako je osmišljeno, bit će jedno predavanje na temu traganje za smislom, a posle toga jedne pauze 15 minuta Nebojša će odigrati monodramu ispovest Dmitrija Karamazova. Tako da ja bih zamolio sve da ostanu, znači po završenom izlaganju, pa da zajedno pogledamo i ovu divnu predstavu. Nebojša, dobrodošao. Bolje našao. Bolje našao, zahvaljujem se i na pozivu i na mogućnosti da evo ovde sa vama podelim i neka razmišljanja i nešto što sam eto imao prilike da radim u okviru svog posla kojim se bavim, a koje sve to zajedno tiče se zapravo jedne iste teme. A to je ono što je otac Sveti Justin Popović pišući o Dostojevskom rekao i određujući njegovo delo kao jedan vapa iza Boga. Tako da, šta god čovek govorio, radio, bio toga svestan ili ne, ali uvek je po sredi neki vapaj za Bogom ili za onim što je večeras ovde tema, to je smisa. Pa, kako da kažem, mi, nažalost, živimo u vremenu koje je tako kako jeste i ubrzano i gotovo da čovek nema nijednog trenutka priliku da zastane malo, da pogleda u sebe i da uopšte postavi sebi pitanje smisla, budući da smo svi mi nekako opterećeni nekim problemima koji se tiču elementarnog opstanka i onda u takvoj svedenosti na goli opstanak čovek retko kako da smogne snage da se pita o smislu svog života. A zapravo je na delu, kao i uvek kada postoji neka muka u čoveku, zapravo je uvek na delu jedna vrsta zamke, vrzinog kola koju đavo vrlo vešto isplete, pa onda nekako mi zaboravljamo da čovek ne živi samo o hlebu, nego i o svakoj reči koja izlazi iz usta Božih. I zapravo, retko kad stignemo da shvatimo da je naše postojeće stanje u stvari negde
posledica nas samih, da to stanje nije ni otkuda, nego da smo nekako svi mi delom satrudnici da nam bude tako kako nam jeste. Ali dobro, to je sada tako kako jeste. Ono što čovjek uvek može jeste da zapravo, pre bih rekao, ono na što će čovjek uvek biti ovako ili onako prinuđen na ovaj ili onaj način, jeste da u nekim presudnim trenucima svog života postavi sebi to pitanje smisla. E sad, naravno, vrlo lako je reći smisao i kad kažemo smisao, svako od nas o tom pojmu ima sasvim različite predstave i gotovo da niko od nas pod tim pojmom ne podrazumeva isto. Mi možemo da kažemo, neko će reći smisao mog života su deca, neko će reći smisao mog života je moja profesija, neko će reći moja umetnost, neko će reći smisao mog života je Bog, ali šta god rekli, mi još ništa zapravo nismo rekli. Pa čak i kada kažemo da je smisao našeg života Bog, uvek se postavlja pitanje šta to svako od nas misli kad kaže Bog. I gde je zapravo taj osnov onog zajedničkog na koje se svi možemo osloniti, a da se tiče pitanja smisla. Dakle, s jedne strane, pojam smisla kao takav niti je lako odrediv, niti je možda uopšte odrediv. A s druge strane, čovjek ima stalni vapaj za smislu, stalnu težnju za smislu. I onda se postavlja pitanje kako se onda uopšte doseže nešto što ostaje doveka nedosegnuto i nedostižno i daleko i uvek nekako, kad god mislimo da smo negde sigurni, kao da nam se neki oslonac izvuče ispod nogu. Zašto je važno s jedne strane misliti sve vreme o smislu? Dakle, videli smo da to nije ni malo tako stabilan pojam. Ali šta zapravo čoveku, odakle čoveku pridolazi osjećanje smisla? I kada se to zapravo osjećamo smisleno? Čovek se osjeća smisleno jedino onda kada svoje postojanje osjeća kao postojanje u zajednici. A postojanje u zajednici pre svega znači postojanje u kome neprestano, dinamički, krećuće, uzrastam kroz razmenu sa drugim. Dakle, čovek u tom kretanju, u toj razmeni, u tom davanju drugome, u toj sposobnosti, stalnom širenju sposobnosti da primi drugoga, zapravo neprestano čini budnim svoj osjećaj i svoje čulo za smisao. Šta se zapravo događa kada imamo odnos sa drugim, kada imamo odnos prema drugom? Događa se jedno živo deljenje. I to deljenje je uvek neizvesno i uvek nepredvidljivo. I uvek čak često i dramatično. Ali, mi se osjećamo živim u onoj meri u kojoj nas taj odnos stalno iznova oživljava i osmišljava. Ali čime nas to taj odnos osmišljava? Kad kažemo da su nam smisao deca, kad kažete deca, to znači neko dete, ali šta je, kakav je to sadržaj tog odnosa koji imamo prema deci? Mi taj sadržaj stalno, svakog dana otkrivamo u meri u kojoj se posvećujemo detetu i prepoznajemo njegovu neponovljivost i darujemo mu svoju neponovljivost. Ali je sadržaj te razmene uvek ljubav. I samo tada, kada je sadržaj tog susretanja sa drugim, te razmene sa drugim, ljubav, samo tada
čoveku ništa nije teško i samo tada se on osjeća nekako iznutra proširenim. Osjeća se kadrim da obgrli čitav svet. Osjeća se kadrim da bude živ. I samo tada istinski jeste živ. E sad, postavlja se opet, i Dostojevski je to postavljao, a i svi veliki umovi koji su se ozbiljno bavili i hrišćanstvom i pitanjem smisla, ono pitanje sa kojim se svaki čovek suoči jeste, pa dobro, eto, lepa je to priča hrišćanska o ljubavi, o tome kako treba davati drugima, kako treba deliti sa drugim, kako treba voleti drugoga, ali kako voleti drugoga kada nije dostojan te ljubavi, kada ne zaslužuje tu ljubav? Gde da nađemo tu sposobnost? Jer lako je voleti kada je neko dostojan da bude voljen. Onda je to nekako prirodna stvar. Volite vlastito dete zato što je prosto prirodno da ga volite. Ali hrišćanska ljubav poziva na nešto više. Hrišćanska ljubav kaže ljubite neprijatelje svoje. E sad, gde je logika? I zašto je to zapravo onaj pravi, kako da kažem, pravi beskrajni prostor ljubavi? I kakva je to mera na koju smo takvim pozivom pozvani? S jedne strane, Hristos je nas ljubio upravo tako. Jer on, kad je došao da nas spase, on nije pitao ko je dostojan, ko nije. Nego je došao da se svi ljudi spasu. I da svi dođu, kako kažu, u poznanje istine. Dakle, da svi budu, da svaka ličnost može da ponese u sebi odraz Božje ljubavi i da bude nosilac te ljubavi i svedok te ljubavi. Pa vidimo silne, divne primere pokajanja i unutrašnje izmene i to kako se od zločinca postaje svetitelj. Dakle, ali gde je sada tu logika? Naravno, čovek, prirodno je da se o tome pita. Kako je moguće? Kada vidimo takve strahote, takve prizore, takvo okruženje, takvu bahatost, takvu bezbožnost. Međutim, ono što je tu važno, treba razumeti da su svi ljudi zapravo srodni po dve osnove. Srodni su po svojoj bogolikosti, jer smo svi bogoliki, i srodni su po svojoj smrtnosti, jer smo svi smrtni. E sad, to da smo bogoliki, to nam je još i mislivo. To da smo smrtni, razumemo da smo konačni, ali šta je sve posledica naše smrtnosti? Posledica naše smrtnosti i naše svesti o vlastitoj konačnosti jeste strah. Jeste strah za sebe, pre svega. I kada je taj strah u čoveku preovlađujući, kada ta osamostaljena čovekova priroda, koja se plaši svoje konačnosti, dobije neki samostalni unutrašnji zamah, onda čovek, umesto da bude ličnost koja će biti ocije Božje ljubavi, vremenom zapravo postaje odraz svega onoga što je propadljivo, smrtno i konačno i što je izraz čovekovog straha i užasa pred činjenicom da je konačan. Jer zašto bi neko ubijao nekoga ako od toga, ko pritom ne misli da će od toga imati neku korist? Zašto bi neko otimao od nekog drugog ako pritom nema na umu da će tako steći sebi neku konačnu sigurnost u ovom svetu? Ali opet ćemo svi na kraju nekako završiti podjednako. E sad, šta je tu važno razumeti? Važno je razumeti da taj strah i
sve te posljedice čovjekove konačnosti, čovjekove smrtnosti, su mnogolike i vrlo uporne i žilave i nekako stalno, onako tvrdovrate, rade u prilog svemu onome što je u čovjeku zapravo bogoprotivno. A bogoprotivno je sve ono što čovjek čini mimo toga da uzraste u meru Božje ljubavi prema nama. I onda naravno, ako nema tog truda ka takvom uzrastanju, dakle, ako s jedne strane ne shvatimo, kako kaže u jednoj molitvi starac Sofronije, kaže da je brat naš, život naš, pa ma kako, u kakvom padu bio, ma kako pao, ali je taj isti brat isto tako i smrtan i bogolik kao ja. To što je on pao, ne znači da u meni samom ne leži isti i možda još strašniji potencijal pada, koji ja samo, eto, sticam okolnosti, možda nisam realizovao. Ali zašto svetitelji govore, uvek su govorili, Sveti Sava se potpisivao, od svih posljednji Sava grešti. Imate u Hamletu, recimo, Hamlet u jednom monologu kaže, ja sam prilično sam pošten, ali bih mogao sebe osuditi za takve grehe da bi bolje bilo da me majka nikad nije rodila. U meni ima više greha koji samo čekaju na moj mig, nego što imam mašte da im oblika dam. Pazite, to govori jedan Hamlet koji je pritom imao svest šta je hrišćanstvo i govori sa takvom dubinom samopoznanja. Dakle, pitanje te mere Božije ljubavi na koju smo pozvani nije psihološko pitanje o jednom sentimentalnom i lepom osjećanju i o tome da je poželjno, dobro i lepo voleti drugoga. Naravno, jeste i to. Ali šta je čovjeku još potrebno? Čovjeku je potrebno da razume na kojim osnovama može da utemelji takav svoj trud. Jer ako se ponašamo samo kao prirodna bića, mi ćemo reći, pa dobro, taj neko ne zaslužuje ljubav, odbacit ćemo ga. On je ovakav, nikakav i tako dalje. Ali isto tako, mi možemo, naravno ne možemo, teško možemo mi bilo koga menjati. Ali ono što možemo jeste da se bar u tom trenutku, kada vidimo nečije, što kaže jedan svetitelj, kaže, skriva svoju vrlinu i tuđi greh. Dakle, mi bar možemo u tom trenutku kada nekoga vidimo u njegovom padu, da pomislimo i da se setimo kako smo dvostruko srodni sa tim čovekom i kako i u nama samima ima više greha koji samo čekaju na naš mig nego što imamo mašte da im oblika damo, možemo se pomoliti za njega. Pa će nekad ta klica negde da proklije i da rodi neki plod. Ili bar možemo pokušati da učinimo najbolje što možemo. To je jako, jako važno zato što dok se ne dogodi to pokajanje, znači preumljenje. Metanoja je preumljenje. Dakle, čovjek mora da promeni celokupno mora, ne mora ništa, ali ako želi da uzrasta pred Bogom, onda bi trebalo celokupno ustrojstvo svoga bića da postavi u drugu vizuru, da bi sa tih pozicija uopšte mogao da se upusti na put ljubavi i put takve mere na koju smo Hristom pozvani. A to nije ni malo lako, zato što da bismo bili odraz Božije ljubavi, mi pre svega sami moramo da postanemo sasud u kome se može nastaniti Bog.
Dakle, mi sami moramo da očistimo prostor koji je, kako kaže i Hamlet, takav kakav jeste. Dakle, gde ima toliko toga i u nama samima, što nas čini zapravo nesposobnim da istinski volimo, da volimo po Bogu. I da se trudimo, da imamo čak i želju da se potrudimo da volimo po Bogu. E sad, taj trud zapravo jeste ono što je suština svakog podviga. I oci nam ostavljaju toliko predivnih uputstava o tome kako se tim putem hodi. Dakle, i kada rudari pretapaju zlato, onda mora mnogo, mnogo visoke temperature da pretope onu plevu, da bi na kraju ostalo ono što je zaista žeženo zlato. Isto je tako sa dušom svakog čoveka. Jer je svaki čovek obeležen činjenicom da je konačan i čitav život postoji zbrinjavajući tu svoju konačnost da opstane u ovom prolaznom svetu. E, kada nadvlada ta briga, onda nekako vremenom ostane jako malo prostora u čoveku da se pita o tim temeljima svoga bića koje ga čine kadrim da iščekuje ono što je realnost budućeg sveta na koji smo opet zapravo pozvani. E sad, to je sada pitanje puta. S jedne strane, dakle, oci, podvižnici ostavljaju nam besprekorne putokaze i opise tog hoda po tom trnovitom putu i kakve su sve zamke i kakve prepreke i šta sve to čoveka čeka. Ali zapravo, ukoliko čovek shvati da sva iskušenja koja ga zatiču služe da bi se kao u kakvom ogledalu pokazali skriveni prostori njegove duše i da bi se pokazala sva ona skrivena, nepojavljena nečistota unutar nas, koja radi mimo nas i kad nismo toga svesni. Sve nekako iznutra radi u nama i mi samo zateknemo sebe da smo učinili nešto što nismo baš od sebe očekivali. A zapravo je reč o tome da nismo bili dovoljno budni i da se pitamo čega to sve u nama ima i nad čim sve treba da bdijemo i kakav korov sve treba iz sebe da čupamo. E sad, ni taj podvig nije sam sebi svrha. Dakle, to što se čovek trudi, svetitelji nisu veliki zato što su nekakvi superheroji koji su podneli nešto što obični ljudi ne mogu. Nije veličina svetiteljstva u tome. Iako oni jesu podnosili razne muke, stradali za Hrista, prinosili velike podvige, trude i tako dalje, ali nije to suština njihovog truda. Suština njihovog truda je zapravo da svoje biće, sve celo, učine domom Božijim. Da prebole svaku, kako kaže jedan svetitelj, kaže, naša je dužnost da unutar sebe prebolimo ma i najmanju razliku sa Hristom. Dakle, njihov trud bio je to. Oni su čitav svoj život priložili na žrtvu takvu živu, preboljevajući svaku i najmanju razliku svoju sa Hristom. I puštajući, dajući Hristu puta unutar svoga bića, ne bili kroz njih Hristos prosijao svetu. Pa zato sad možemo da odemo u Lelić i u Ćelije i da se poklonimo moštima takvih velikana. Eto, vi imate sreću da
da živite ovde gde su prosijala takva dva stuba. E sad, opet sa treće strane, ni pojedinačno svetiteljstvo nije samo sebi svrha. Svetitelji nisu bili svetitelji samo zato što su hteli da se samo oni spasu i da samo oni dođu pred Boga licem k licu. Jer jedan, kako kaže još jedan od prvih hrišćanskih mislilaca, Tertulijan, kaže, jedan hrišćanin, nijedan hrišćanin. Hrišćanin je hrišćanin samo u zajednici. Ali kakvoj zajednici? Opet dolazimo do Hrista i do smisla i sadržaja liturgijske zajednice. Dakle, našeg zajedničarenja u telu Hristovom, a sve to opet zato da bi smo u realnosti, već u ovom vremenu, u realnosti Hristovog tela i njegovog carstva zapravo imali predukus onoga što čekamo, a što će se tek u večnosti i u budućnosti dočekati i pojaviti. Dakle, da ovde sada okusimo ukus zajednice u telu Hristovom zarad Carstva Nebeskog, gde bi takvo jedno oboženo stanje čoveka bilo večna realnost, večno važeća realnost. I to je ono što u suštini, kako da kažem, sve to savremenom čoveku može izgledati kao, eto, neka fantazija o tome da ima nešto ovde, pa ima nešto tamo. Ali zapravo, kroz čitav život, čovek okuša istu tu stvarnost. Dakle, data mu je prilika da okusi tu stvarnost. Dakle, da to nije nešto što je tek nekakva sentimentalna fantazija, nego jedno živo iskustvo kojim čovek može da diše i koji može da se projavi na sve aspekte njegovog života. Na porodicu, na prijateljstvo, na posao, na... Ne postoji ni jedno mesto gde se ne može biti svedok. Nigde. Zato što Bog nije ništa namenio za propast, nego je namenio za večno postojanje. I veličanstvo čoveka jeste u tome što je čoveku dato da bude sveštenik, ne samo u konkretnom svešteničkom činu, nego svako od nas pojedinačno, da bude sveštenik svekolike tvari i svega što je, svega što postoji. Mi to na liturgiji kad kažemo tvoje od tvojih, tebi prinoseći od svih i za sve. Dakle, svi smo učesnici tog prinošenja. Sveštenik iznosi putir, ali mi svi učestvujemo saglasno tom prinosu. E sad, najvažnija stvar je na tom putu taj ukus. Taj ukus kojim čovek zapravo prepoznaje šta je to čemu se nada i šta je ono što će ga dočekati. Onda kada vreme njegovog zemaljskog života naprosto prođe. Jedan od važnih aspekata na tom putu jeste iskustvo kreativnosti, iskustvo stvaralaštva, ali u najširem smislu. Dakle, ne samo stvaralac kao umetnik koji sada stvara neku umetnost, nego svako čovjekovo delo je stvaralaštvo u onoj meri u kojoj predstavlja bar neki aspekt tog odraza Božijeg u ovom svetu. Dakle, ako gradimo odnos ljubavi sa bližnjima, mi smo stvaralci. Umetnost nad umetnostima, izgraditi odnos sa bližnjim, pomiriti te nepomirljivosti, te neponovljivosti,
te sva nesaglasja koje postoje među ljudima, sujete, samoživosti, sebičnosti u samom sebi, pomoći drugom da ih pobedi u sebi. Vežbajući se u jednom ljubavnom samoprinošenju i strpljenju pred drugim, pomoći drugom da ostvari svoj najbolji potencijal. Kaže kod Dostojevskog, baš u ovom istom romanu, kaže na jednom mestu, kada Dmitri dolazi tako da založi neke pištolje, jer mu hitno treba novac, i kod tog zalagača, i ovaj ga pita, pa šta vam je, šta, gde tako jurite, on kaže, ne. I u jednom trenutku kaže, kaže, umete li se vi Petre Iliću ukloniti? I on ga zbunjeno pita, kako to mislite ukloniti? Pa kaže, tako, dati puta milom biću, a i mrskom isto tako dati puta, pa da ti mrsko milim postane. I vi vidite da je Dostojevski, evo, te tri replike jednog dijaloga oslikao sve ono što ja ovako nevešto pokušavam da razglabam, evo već pola sata, a on je to sabio u eto te tri rečenice. I gotovo da sva teologija nekako staje u to. Jer ono što mi ovde treba da nekako, ono oko čega čovek treba da se trudi, jeste zapravo to davanje puta. To, taj trud da drugome omogućimo put da procveta. Da se oseti živim zato što ga volimo takvog kakav jeste. I volimo ga sa stanovišta njegovih najboljih potencijala, a ne sa stanovišta toga koliko je pogrešan. Jer svi smo pogrešani. Na ovaj ili onaj način. Jer kada se čovjek oseti živim, čovjek se između ostalog oseti živim kada njegovo postojanje, njegov trud i njegov prinos, njegovo susretanje sa drugim, njegovo davanje drugome važi, ima važenje pred drugim. Kada u drugome odjeknemo tačno onako kako je po našoj unutrašnjoj istini, tada nekako osetimo da naše postojanje ima važenje. A isto se događa i u čovekovom odnosu prema Bogu. Bog je tu koji strpljivo čeka čoveka da se otvori i da bude onaj koji će prineti sebe i da kroz ljubav koju će dobiti od Boga oseti svoje važenje. I to ne samo u svom konačnom životu, nego upravo ono važenje koje je ukus tog važenja koje će važiti s one strane. Tako da eto, prosto u gradu gde, opet ponavljam, sijaju takva dva svetila poput Ave Justina i Vladike Nikolaja, o Bogu najviše treba ćutati, ali s druge strane treba biti i neućutan samo zato da bi se takvim precima i takvom nasleđu da bismo se potrudili da mu što dublje ostanemo verni. I zato treba naizmenično i ćutati o Bogu kad smo u Valjevu, a i govoriti neprestano zato što nas uvek slušaju i Vladika Nikola i Ava Justin, koji su eto ostali za sva vremena da nam budu pute voditi. Eto, ja neću da dužim, ima naravno mnogo o tome, pa bih ovako više voleo da pretvorimo priču u dijalog. Evo dok
Ja pozivam sve da uzmu učešće u dijalogu, a ja ću za početak jedno pitanje samo postaviti, pošto danas mi je samo izuzetna čast da veći deo ovog dana sam proveo sa gospodinom Dugalićem i da sam zaista video ovako njegovu ljubav prema Bogu kroz razgovor sa mnogim ljudima danas. Pa često pominjana tema u današnjem danu je tema vaspitanja. Vaspitanja dece posebno i onoga ključnog što smo videli i u kazneno-popravnom zavodu i što vidimo oko nas svaki dan i na medijima i svuda, konstatovali smo da je najveći problem i uzrok svega što se dešava u našem društvu porodica. Vi ste otac petoro dece, ako neko to ne zna i taj podatak, pa bi voleo kao roditelj najprej i kao čovjek hrišćanin da nam kažete ovako eto nešto o tome. Videli ste danas i posljedice u zatvoru svega toga, onoga problema nefunkcionisanja porodice. Gde smo danas, kako je stanje, kuda da idemo i tako? Pa to su, nažalost, vrlo bolna pitanja i naše sadašnjosti, pogotovo što neki podaci i procenti, koliko god je to neprimereno primjenjivati na čoveka kao neponovljivu Božiju ličnost, ali nažalost i ti podaci nešto govore, ali ti procenti zaista onako su zabrinjavajući po pitanju porasta svakojakih vrsta prestupa, zločina, kriminala i tako dalje među baš tom najmlađom populacijom. Eto, sad ste imali skoro prilike taj zastrašujući podatak da eto, jedan dečak od 12 godina mislim, zapali nekog beskućnika i da prosto nema prema tome nikakav naročit odnos. I prosto čovjek ne može da se ne pita ako već u 12-godišnjem mozgu i biću moguće tako nešto da se rodi kao misao, kao mogućnost, onda dokle smo to zapravo stigli. Sad, to je, nažalost, stvari su, s jedne strane, imate Hristos koji kaže jaram je moje lak i breme je moje lako. Jaram je moj blag i breme je moje lako. I onda sad se mi pitamo kako lako, kako blago, kad mislim tako krvavo jer sve to nositi. Međutim, šta zapravo nam Hristos poručuje? Znate, kada je u raju Adam razgovarao sa Bogom, on je naprosto razgovarao sa Bogom licem k licu. I nije bilo nikakve prepreke između Boga i Adama. Ali onog trenutka kada Adam poznaje sa drveta poznanja dobra i zla, kada pojede jabuku poznanja dobra i zla, on je zapravo, kakav je njegov prestup? Nije on prestupio nešto što je Bog zabranio, pa sad on nije bio dobar, pa je sada prekršio Božju zapovest. Ne, nego je on izabrao. Ali šta je Adam zapravo izabrao? Adam je izabrao umjesto tog stajanja licem k licu i živog, neposrednog pričešćivanja i odnošenja ka Bogu, on je taj odnos zamenio rastrzanjem između dobra i zla. Dakle, onda kada je ljubav sadržaj, to kaže Vladika Nikolaj, kad ljubav ljubavi trči u susret, ne postoji vreme, postoji samo to stizanje. Tu kategorije vremena više nisu važeće. Dakle, kada nema tog odnosa, kada nema neposrednosti, onda ćemo mi uvek biti tako na tim nekim razmeđama, da li dobro, da li zlo. A kada dođemo na taj prostor, mi smo pred đavolom, bojim se, unapred izgubili. Osim ako se ne vratimo Bogu i ne setimo tog stajanja licem k licu. Jer ako mi krenemo da se po svojim ljudskim moćima batrgamo između dobra i zla,
sami sa sobom i ne zazivajući Božije prisustvo, Božiju silu, mi ćemo sasvim sigurno izgubiti. Ono što jeste zapravo problem, dostojanstvo čoveka se meri po tom prvobitnom stanju čovekovom pred Bogom. To je puna mera čovekovog dostojanstva na koji je pozvan. Dakle, da živo neposredno prebiva pred Bogom i da sve njegovo bude Bogom po Bogu i za Bog. Jer će sve drugo onda biti kako treba. Ne traži to Bog od nas zato što je tiranin pa hoće da samo njega volimo i nikog više. Ne, nego što ukoliko nismo ukorenjeni u takvom načinu postojanja, ništa nam se drugo neće složiti kako treba. Što je sasvim prirodna posledica tog bogoodstupništva. Jer znači, ili možemo zazivati Boga, živeti ljubavlju Božijom i samo tada ćemo moći da volimo kako treba i bližnje i čitavu tvorevinu, ili ćemo se batrgati. E sad, ono što je problem, ako je to mera čovjekovog dostojanstva, to znači da ne živeti tu meru, znači živeti sve ono suprotno. I otuda razdori u porodici, zato što vi najčešće imate među supružnicima, nažalost, i ti procenti su zastrašujući, broj razvoda, broj dece koje odrasta u disfunkcionalnim porodicama, u porodicama gde gleda svađe među roditeljima, netrpeljivosti, nasilje i tako dalje i tako dalje. Dakle, vi imate jednu beskrajnu, jedan beskrajan prostor nijansi posledica kako je to kada naše postojanje nije podloženo i zasnovano u tome da smo Bogom prodisali, da je u nama Bog prodisao. I onda, ako je to mera čovjekovog dostojanstva, dakle, ukoliko čovjek ne postoji na taj način, onda će sve u njegovom okruženju dobiti odraz tog bogootpadništva i bogootstupništva. I sve će imati ukus odsustva ljubavi, odsustva zajednice, odsustva svega spasonosnog. Tu se događa prava tragedija. Znate, a ljudi nekako misle da je samorazumljivo biti sebičan, da je samorazumljivo biti nepopustljiv, da je samorazumljivo tako po svaku cenu isterati svoje. I onda imate situaciju gde nemate sliku zajednice, zajednice zasnovane na ljubavi, nego imate sliku odsustva zajednice dva usamljenika. E sad, pošto je takvo dostojanstvo čoveka, kakvo je bogolikost, jedna neverovatna snaga u kosmosu. A šta je u prirodi svake snage? U prirodi svake snage je da pokaže, da ispolji sav svoj potencijal. Znate, kad reka ide svojim tokom, ona mora stići do svog ušća. Jer je to priroda reke. I ako je zaustavite branu, vi morate ozbiljno da napravite, da podzidate da biste tu silu nekako zaustavili, pa i onda morate povremeno da pustite branu da ne bi ta sila vode srušila sve pred sobom. Dakle, ta sila koja je bogolikost u čoveku, ako ne ostvaruje svoj potencijal, ona onda počinje da projavljuje svoju suprotnu krajnost. Znači, ako čovek ne uzrasta ka svetosti, to je, ima čak i onaj čuveni stih, kad kaže ko se iz čoveka ne penje u Boga, silazi u zver. Znači, nema između.
čovek ili može hoditi u smeru svog večnog naznačenja, ili će nužno silaziti u zver, postepeno, malo po malo. Možda neće baš svako završiti u nekom zatvoru ili kaznenom popravnom domu, ali ako ste kao roditelji, ako su roditelji bili neodgovorni da grade zajednicu ljubavi između sebe, oni su deci ostavili trajnu sliku. Jako je teško posle izlečiti tu sliku u dečijoj svesti, izlečiti tu sliku da se tata, da je nemoguće da se tata i mama vole. Iako je nemoguće da se, a ceo svet detinji je tu. Ceo detinji svet, ceo čovekov svet kasnije kroz život se ogleda u tome da li je dete imalo sliku roditeljske ljubavi ili ne. Da li je, kako da kažem, moglo da stekne taj ukus, jer je to primarno iskustvo dečije primarno iskustvo zajednice. Je zajednica između muža i žene, između oca i majke. I ako na tom mestu dete nema sliku da je to odraz zapravo Boga, da je to slika onoga na šta nas Bog poziva, to je gde su dvoje sabrani u moje ime, ja sam tu među njima. Dakle, ako dete drugim rečima ne vidi da je Hristos među njima, onda je pitanje samo temperamenta i karaktera koliko će se to zverstvo u čoveku ispoljiti. Znate, vi sad vidite, neko je učinio konkretan zločin, neko je nekoga ubio, neko je uradio ovo ili ono. Neko nije uradio to, ali uradio podjednako, možda i strašnije stvari. Recimo, kad pogledate kako se mogu meriti posledice svih onih koji su se usudili da kradu nešto što je zajedničko dobro, što je pitanje celine jedne države. Znate, kad vi imate, čujete sad, ovo je pokrao, ne znam, milione, ovo je pokrao, nije on to uzeo ni otkuda. Neko je ostao zbog toga gladan. Neko je zbog toga ostao bez posla. Neko je životom platio zbog toga. Neko se možda zbog toga ubio. Znate, i sad vi kažete, a pritom je taj neko na slobodi, čak na vrlo visokim mestima, odlučuje o našim životima i tako dalje, i tako dalje. I mi sad njega nećemo tretirati kao prestupnika, a nekoga ko je učinio neki zločin hoćemo. Naravno, prestup je jedno i drugo. Ali hoću da samo kažem kako je pitanje samo karaktera. Imate neku decu koja su prosto tako. Ja sad gledam danas, eto, sve te tamo mlade ljude koji su puni snage, puni energije. Vi vidite da bi ti ljudi da se nekako drugačije namestio život prema njima, mogli da budu beskrajno korisni članovi jedne zajednice, jednog društva. Da su imali priliku da je njihovo postojanje u nekom kontekstu da su prepoznali kao važeće. Dakle, da su sebe prepoznali kroz nešto, kroz neko davanje, kroz neku razmenu, kao važeće ličnosti. A to najčešće, evo, pitali smo baš danas i ove ljude koji se njima bave, u 90% slučajeva to je iz disfunkcionalnih porodica, razvedenih brakova, nasilja u porodici i tako dalje, i tako dalje. Ima naravno i drugih slučajeva, ali su mnogo ređi. I onda naravno imate sad, neko će pribeći drogama, neko će pribeći nasilju, neko će pribeći ovom ili onome, ali zapravo je sasvim sve jedno, naravno nije sve jedno sa stanovišta posledica, ali ono što je bitno da se u tome vidi,
jeste da se vidi da je to u stvari neostvareni potencijal čovekove bogolikosti, koji nije dospeo do svoje mere. A to je sila, to je snaga koja mora, jer ako se ne ostvari, ona će za posljedicu imati sve ono što je protiv života, protiv Boga, protiv večnosti, protiv spasenja, protiv zajednice, protiv ljubav. Ovo govorim samo zato što prosto mislim da nikada nije dovoljno podsjetiti na to koliko je važna ta roditeljska, porodična odgovornost, koliko je važno to primarno iskustvo zajednice kad deca iskuse unutar porodice. Naravno, nijedna porodica ne može da bude tako sve, da bude mirno, spokojno i bez problema, ali ono što je važno jeste da uvek postoji taj trud da nekako da postoji taj trud da i kad su roditelji strogi, dete zna da je ta strogost iz ljubavi. I verujte, to dete uvek zna. Nepogrešivo zna. Kada ga roditelj kazni samo zato što je nervozan, a dete zapravo nije krivo, ili kada je kažnjeno s razlogom, i zna da to nije zato što ga tata ili mama mrze, nego zato što ga vole. To je sasvim, onako, deca prosto kao neke male životinke imaju besprekoran instinkt za to. Problem nastaje vrlo često kada roditelji nisu dosledni u svom postupanju. E onda dete počne da stvara mehanizme kalkulisanja. Onda vidi da li mama vikne, pa je posle žala. Pa onda sad dete ne zna, onda, aha, dobro, ja ću da računam uvak na maminu slabost, pa ću da, nema veze, mogu ja sledeći put odem i malo dalje. I tako dalje, i tako dalje. Mislim, ima tu sad raznih i mehanizama, ali u svakom slučaju ono što jeste temeljno, to je zapravo ta stalna budnost nad odgovornošću koju imamo pred tim da će ta bića sutra izrasti u neke neponovljive, zrele ličnosti i da moramo učiniti sve da tim milim bićima damo puta, ali ne tako što ćemo ih prisiljavati na bilo šta. Ima čak jedna zanimljiva priča o majci koja je tako pobožna žena i došla je kod svog duhovnika i žali se kako, eto, jedan sin je divan, sve je sluša, sve je divno, eto, tako blagorodan jedan čovek, sve živi kako treba, a drugi sin opet, pa sve suprotno od toga. I sad duhovnik je pita, pa dobro, jesi ti prema njima postupala isto, u smislu, ona naravno misli da on pita da li ona pravila neku razliku među decom. Ona kaže, ma da, ma sve isto, što sam jednom, to sam i drugom, sve. Kaže, pa tu si pogrešila. Ne možeš se prema svakom detetu ophoditi isto. Zato što svako dete je neponovljivo, neponovljiva ličnost i moramo prema svakom posebno. Nekom treba ovako, nekom onako, nekom treba više strpljenja, nekom manje. Ali svakako je važno da se uvek pitamo samo o jednoj stvari, a to je gde to dete može da prepozna svoj najbolji potencijal da zavoli Boga, da radi stvari u kojima će se osjetiti radosno zato što nešto dobro čini. E tu se stiču ta najvažnija i najbitnija iskustva onog ljudskog i onog božanskog i iskustva autentične dobrote. Dakle, to kada dete prepozna da je u nečemu osjeća nadahnuće zato što je roditelj prepoznao tu njegovu sposobnost,
pa sad može da se izrazi. Evo danas smo isto videli tamo, sad opet se vraćam na taj zatvor, ali tako neki od tih momaka su tek tamo prvi put, pošto oni prave te razne sekcije i tako imaju između ostalog i likovnu sekciju, i neki su prvi put otkrili da imaju dara za slikanje. I da vidite kakve divne radove su napravili na tim kolonijama kad im dođu neki slikari pa ih ponešto nauče i tako dalje. I odjednom oni osete da negde, da negde imaju prostor neke ostvarenosti. I odjednom to više, kako da kažem, nisu to više isti ljudi. Odjednom se u njima rađa ono što prepoznajemo kao tu klicu bogolikog i taj potencijal da rastu ka Bogu, da ne bi sišli u zveri. Hvala. Jel ima neko sobom? Evo, izvolite. Neki Stefanović, kada ovde zajedno za večeranje razgovor s Mislom i Karajićem. Ono što hoću da znamo je da pitanje kod ovde osjeti pravo još. Samo zaganje i sam smisao. Kroz pitanje? Slobode. Slobode. Da. Koliko je teško i koliko je prvo ono što me posebno interesuje. Kroz slobodu jeste samo saznanje užasnosti samoistovetnosti bitija koja je ponuđena, kako prevazići tu užasnu prazninu i strah koji se iz te spoznaje rađa, a onda doći do u noći bitija i u nas bitiju to znači smisla koje je na svijetu. Hvala. Hvala na pitanju. Pa to je, kako da kažem, pitanje slobode je vazda živo i goruće pitanje, i ono, kada se pitamo o slobodi, odmah smo se zapitali o jednom nepreglednom kosmosu problema koji se javljaju kad je o tome reč. Naime, ono što je nama negde kulturološki usađeno kao sadržaj pojma slobode, mi slobodu uglavnom doživljavamo na nekoliko načina. Kad kažemo da čovjek ima slobodnu volju, mi onda obično mislimo, dobro, on može da bira između dve opcije, između dobra i zla, između ovoga i onoga. Dakle, može da se opredeljuje za nešto. Kad kažemo opet da je čovjek slobodan, to znači da mogu da radim šta hoću. Da je prostor toga šta ja hoću beskrajan, kao što i jeste, i da tu nema nikakvih ograničenja. I ono što je zapravo suštinski problem pitanja slobode jeste kako, ako sve ovo zajedno dovedemo u vezu, dakle, ako dovedemo u vezu svu čovekovu i ogrehovljenost i svu njegovu nesposobnost da bude istinski u Bogu slobodan, kako onda da pomirimo ideju slobode sa onom idejom božanskog na koji smo pozvali? Dakle, kako mi kao smrtna, konačna, slaba, uplašena bića, kako uopšte možemo biti slobodni? Pojam slobode se nikako ne iscrpljuje ni u jednom od ovih naših razumevanja tog pojma. Zašto? Zato što kada kažemo da nešto možemo da biramo, mi još ništa nismo rekli o slobodi. Biranje može biti stvar našeg hira, može biti stvar karaktera, stvar sklonosti, stvar slučajnosti. Dakle, ali šta je sa osjećanjem slobode? I vrlo često takve vrste sloboda su kratkog daha. Međutim, onu vrstu slobode na koju nas Bog zove, mi zapravo vrlo malo mislimo i nekako vrlo malo se trudimo da je unutar sebe gradimo.
može postojati sloboda za nešto, a može biti i sloboda od nečega. Ja mogu biti slobodan od greha. Mogu biti slobodan za izlazak večeras nekada. Mogu biti slobodan da nešto kažem. Dakle, sve su to neki aspekti slobode. Međutim, ono što, što je slika hrišćanske slobode, ona je višestruka. U suštini, ako bi trebalo da je svedemo na jednu, čovjekova istinska sloboda je samo njegovo prebivanje u ljubavi Božije. Samo tada je čovjek istinski slobodan. Ali od čega sloboda? Dakle, mi s jedne strane, unutar hrišćanstva, moramo da gradimo i onu slobodu od, a to je sloboda od greha, i to ne greha kao neke moralističke kategorije, nego greha kao promašaja, egzistencijalnog promašaja. Slobodu od greha kao od onoga što je sadržaj naše smrtnosti, večne smrtnosti. Dakle, mi smo pozvani da se kroz kroz sve veću ukorenjenost u Bogu lišavamo naše sklonosti ka onom smrtnom i grehovnom. Da bismo sticali, da bismo bili slobodni za Božju ljubav, za priliv Božje blagodati, za ozarenje Duhom Svetim i tako dalje. E sad, šta je tu zapravo još vrlo važno razumeti kad je pojam slobode u pitanju? Šta je to što u čoveku bira? Kada se pitamo šta smo to birali, kako smo to birali, kad god smo birali čak one presudne životne stvari, da li je iko od nas znao šta bira? Kad smo birali posao, kad smo birali bračnog druga, kad smo birali šta god. Dakle, mi nismo znali šta sve time biramo, ali je nešto u nama izabralo. Neki sticaj u čoveku se tako stekao da je sve u nama izabralo i mi smo rekli, e, ja sebe vidim tu. Ovo je moj izbor mog životnog saputnika, ovo je izbor mog posla, ovo je izbor mog prijatelja, prijateljice, šta god. Dakle, ono što u čoveku bira jeste celokupan njegov život, sve ono prethodno. Kako smo se stekli i šta smo sticali, kako smo postojali u trenutku izbora bira u nama. I mi čak imamo utisak kao da to bira neko drugi mimo nas. A zapravo svime što smo živjeli i kako smo živjeli, mi smo u stvari polako dolazili do svog izbora. I tu se događa sloboda. Ali je pitanje slobode uvek pitanje paradoksa. Jer s jedne strane, sloboda bi trebalo da znači slobodu. Dakle, da sam slobodan, da moj izbor je to. A opet s druge strane, mi kad vidimo kako se događaju naši izbori, mi vidimo da je sve to uslovljeno nečim. Ali čime? Opet našim životom. Koji smo mi postepeno sticali. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da čovjek je često nesvestan da je svaki trenutak njegovog života zapravo jedan neprestani rad na konačnom izboru. Jer kako kaže jedan od svetitelja, kaže, mi biramo da budemo izabrani. Jer to šta životom stičemo, to je ono kako ćemo biti izabrani od života, od okolnosti,
od drugih ljudi, od konteksta. Dakle, to je uvek jedno paradoksalna, jedna paradoksalna situacija u kome čovek, zapravo kad god biramo, mi suštinski možemo da kažemo i da nismo slobodni, jer nas nešto uslovljava, a opet, biramo sa osjećanjem slobode. Otkud nam to osjećanje? To osjećanje nam dolazi zato što je to kako smo se stekli i ono što je naš izbor, to se poklapa. Jer se slično sličnom raduje. Dakle, mi smo samo dospeli do nečega što smo nizom nekih malih pojedinačnih izbora u svakom trenutku svog života polako u svoje biće slagali, taložili i to je postao izbor našeg bića. E sad, da li će taj naš sticaj, ta naša stečevina tokom života, to je ono što treba zapravo, što bi trebalo da bude glavno hrišćansko pitanje, jeste, da li ja imam unutar sebe dovoljno spreme da kada stanem pred lice Božije, da će sve u meni uskliknuti slava tebi, Gospod. Ili ću sagoreti nespreman kad me zatekne ta ljubav. To je ono što je suština našeg pitanja o slobodi. Da li sam stekao dovoljno spremnosti da sve moje pred licem Božijim bude slavoslov Boga. To će značiti da sam proživeo onako kako me je Bog hteo. I to će značiti zapravo da sam svoj život živeo po bogodoličnoj slobodi. Jer pazite, to je ono breme lako o kome govori Hristos. Jer znate, kad se život nagomila u vama i kad vi dođete u neku situaciju pa čovjek dođe pa padne, nešto se ogreši ili zgreši, pa se pitamo odakle to. A sve to zapravo nagomilanost jedne tako olakosti, jer nismo svakog trena bili budni da li ovaj trenutak je možda presudan za nešto. Da li sam sada nekog nahranio? Jesam li sada nekom pomogao? Jesam li sada zaista učinio sve što je bilo do mene da postupim onako kako bi Bogu bilo milo? Jesam li bio kreativan u tome da sijam onako kako je mene Bog obasjao, onoliko koliko me obasjao? Je li to bio sav sadržaj mog bića, sav dvig mog bića? Ako jeste, u meni će onda biti radostan izbor, slobodan i radostan. U meni će onda Bog biti taj koji je odabrao. A moja sloboda biće saglasnost sa Božim izborom. E, to je ono što mi se čini važnim, a što mnogi govori o slobodi, danas pogotovo kad je pitanje slobode, uglavnom pitanje demokratskih prava, pa se ima prava na ovu ili onu slobodu, a zapravo o slobodi nema nigde ni tračka, ni nagoveštaja slobode, zato što sve te slobode zasnovane na pravu, zapravo ozakonjuju jedno usamljeništvo. Ja imam pravo da budem, to što kažete, identičan sa sobom, dakle, ja sam samo ja i jedna jedinka koja je neprobojna, koja nema odnos prema drugome i bilo čemu, nego ja moram ostvariti ono što je moje, po cenu bilo čega. U najboljem slučaju to je tako neka, što bi se svojevremeno reklo, miroljubiva, aktivna koegzistencija. Ali to je, kako da kažem, tu nema onda priče o svemu ovom, o čemu večeras priča. Ne znam da li sam odgovorio dovoljno.
pošto je to naravno nepresušno i koliko god čovjek govori, ima utisak da još nešto važno nije do tako. Kako god ako ima interesovanje, možemo možda pričati. Pa evo, ako neko, još neko pitanje ima, ako ne, da kažem, mogli smo sada preći na onaj drugi deo večeri. Otac Justin je govorio da Dostojevski njegov učitelj i mučitelj i da je se od njega mnogo naučio, a da se dosta je mučio kroz njegova dela, a Nebojša će kroz jedno deo iz njegovog dela braće Karamazovi pokušati nama da rasvetli ovako kroz glumu jednu bitnu ovako bitna životna pitanja, pa ako nema neke pitanja ja bi pozvao Nebojšu, u stvari pozvao bi sve da je na 15 minuta samo napravimo pauzu dok se ovdje ne pripremimo za sljedeći deo večera. Ništa, hvala. Ništa, vi možete i malo, ako hoćete tu da izađete dok mi ovo samo malo razmestimo i pripremimo.